A ovo drugo pitanje što se tiče, šta je bilo drugo pitanje? Da li oni druge narode nazivaju svinjama? To da oni druge narode nazivaju, to je... Kako gledaju Jevreji na Srbe? Pošto bilo je, kad je bio Netanjahu kod nas u poseti, kaže da prijateljstvo između Srba i Jevreja datira hiljadama godina u nas. Datira još iz antičkih vremena, što znači da datira iz vremena pre Hrista. A mi smo učili da su Jevreji, da su Srbi došli na Balkan u 7. veku. To je nebuloza najstrašnija. Znači, sam je Netanjahu rekao da Srbi su još iz antičkih vremena. Zašto? Zato što je to jedno jevrejsko pleme, dolazilo je više plemena, ali to jevrejsko pleme i Iliri su došli na Balkan. I mi to genetski možemo da potvrdimo, ko ne veruje nek pogleda moje predavanje genetsko poreklo Srba, ali genetika je bitna, ali ključ je ideologija. Ti možeš da budeš genetski jak, da imaš fenomenalnu genetiku, ali ako nisi treniran i vaspitan kako treba, bit ćeš uličan. Tako da Jevreji ne nazivaju druge narode svinjama, to je antisemitska laž, to je bljuvotina najgore vrste. Oni, u hebrejskom jeziku postoji reč koji znači reč za narod, postoji am, postoji goj, ali goj ne znači svinja, nego znači drugi narod. Pa ovaj čovjek ih je čuvao, ne znam. Ma laže da je on čuvao, gde je on mogo onda... Onda ne znam, bili su neki nemiri valjda u Francuskoj, čuvao Jevreje i kaže, mislim, to on priča. Ma to, pa takih, znam ja tih priča, hiljadu, oni na internetu, Jevreji ovo, pa Jevreji su najviše satanizovan narod na svetu, pa onda mi. A da li ste vi, na primjer, bili kod nekog Jevreja na kući? Mislim, na neki ručak, na neku večeru, da vidite kako, i kako oni gledaju na Srbe. Oni su, pa evo ti samo ovo što sam malo pre rekao. U Izraelu je dozvoljeno svakome, tamo imaš svaki narod, svaka vera, svaka nacija koji tu dođe da živi, da radi posao, svi su dobrodošli, niko nikoga ne dira. Ti nemaš međuverske sukobe u Izraelu kao što imaš u Evropi. Svi ratovi, veliki ratovi su pravljeni u Evropi. Zato što su bili šikanirani oni koji ne prihvataju aktuelnu, dominantnu, nasilničku ideologiju. A to je ideologija Vatikana. U Izraelu toga nema. U Izraelu toga, samo što Vatikan finansira teroriste okolo, pa oni napade u Izraelu. A Izrael koristi sekularne tehnike da se brani. Tako da, to je notorna laž. Pa ti kad vidi, ja sam hiljadu puta sedeo s Jevrejima. Nikad oni nikog nisu vređali. I ja nikad nisam čuo, sigurno ima nekih budala i dijabolika, razumeš, u svakom narodu. Mislim, to je jedna kultura i jedan, mislim, 10 kopalja iznad svih ostaje, jer oni najviše čitaju Bibliju i toga se pridržavaju. To je to. Sad će hrišćanje kažu, ali oni ne prihvataju Hrista. Pa oni ne prihvataju Hrista za Mesiju većinski, ali oni žive po Božem zakonu. A hrišćani prihvataju da je Isus Mesija deklarativno, iako taj Isus hrišćanski je Sotona. Ti kad vidiš kako hrišćani žive, vidiš da je njihova Mesija Sotona koji glumi Hrista. Hrišćanski Mesija nije istorijski Isus. Pa pogledaj kako žive hrišćani. Žive kao satanisti. Kurvaju se, kradu, lažu, ubijaju između sebe. Jer njihov Bog je Isus Hristos. Ovo, i to radikalno gledate na... Pa nego kako? Pa kako da gledam? Kako možete... Pa kako ljudi... Pa kako hrišćani žive? Kaže, ja sam hrišćanin. Znaš kako ti je to? To ti je kad kaže čovek ovako. Ja volim moju ženu, a ovamo ide kurva se iznajmljuje prostitutke. Je li on muž? Je li on domaćin? Hristos je moj, evo ja nosim krst oko vrata, ja sam hrišćanin ovamo. Ovamo ide krade, laže, kurva se, proganja druge ljude, maltretira, reketira. Je li to hrišćanin? A te to vira ovde krstaču. Je li to hrišćanin? Da vidimo ko je najbolji hrišćanin u praksi. Znaš ko je najbolji hrišćanin u praksi? Onaj koji najviše živi po Božjem zakonu i najviše ulaže u stvaranje dobrih ljudi. A tu najviše ulažu muslimani i najviše ulažu Jevreji. Kod hrišćana ko ulaže? Ulagali su naši preci. Od danas mi smo prsli skroz, mislim, evo mi imamo tu nešto još malo, pa se malo tu džilitamo i ovo ono. Pogledajte kako mi u praksi živimo. Ajde budemo objektivni. Ajde budemo objektivni. Znači da mi sami sebe sagledamo objektivno. Možemo mi da se sad, mi smo bolji, pa učite. Mi jesmo bolji po mnogim pitanjima. Mi imamo mnogo veći potencijal. Mi jesmo bolji u odnosu na okolne narode. Ali pogledajte kakve su naše porodice. Nama je natalitet minus. A zašto je natalitet minus? Zato što su muškarci
postali, mislim, pravi termin je muškarci su postali satanisti. Njih ne interesuje Bog, njih ne interesuje stvaranje dobrih ljudi. Njih ne interesuje da svoje ženi omogući da bude majka. To današnje muškarce ne interesuje. A to, u to ulažu i muslimani i religiozni Jevreji. I sada, mi ćemo, oni nas nazivaju svinjama, pa ne, oni nas uopšte ne nazivaju svinjama, nego nam prenose informaciju i svojim životom nam pokazuju kako bi mi trebali da živimo. Tako su živjeli naši preci, ali mi smo se od toga odvojili, tako da ja samo hoću da budem realan i objektivan i da stvari nazovem pravim imenom. Znači, to što se nekome ne sviđa, ono što ću ja da kažem, ja hoću da pričam ono što je istinito, a istina nije ružičasta, nažalost. Ili na sreću.